U subotu uveče, negde oko 18 časova ovde u kraku ulice Miloša Obrenovića u Krčagovu, preko puta nekadašnje kasarne, čula se najpre snažna eksplozija, a potom je izbio i požar. Prema nezvaničnim informacijama, stradala su dva stana. Kako nezvanično saznajemo, nešto pre 18 časova vatrogasnoj stanici u Užicu je prijavljen požar u ulici Miloša Obrenovića koji je izazvan eksplozijom. Vatrogasci su brzo reagovali, ugasili požar i evakuisali stanare. Znači, kad je mene odbacilo od kreveta, da sam ja kako sam sedela i gledala televizor, kažem vam kao da me neki najjači čovek uzeo ovako ovde i odigo me i pustio me dole. Znači, kolika je bila detonacija. Ja sam pošla prema prozoru, kako sam čula vrisak dece, znači, mene su noge, ja ne znam kako sam sišla. Strašno, strašno je bilo. Stresovi, pune su zgrade dece, starijih ljudi. Bila sam u stanu u zgradi pored, ležala sam u kući i u trenutku kada je puklo, odskočila sam od kreveta. Prvo sam pomisla da je zemljotres u tom trenutku, ne znam šta je. Zbog toga što su već neko izvesno vreme osjećali prisustvo gasa u svojim domovima, stanari kažu da su se obraćali nadležnim službama. Ovaj problem je prijavljen, znači već mjesec dana i više imamo problem sa tim, osjeća nam se gas u kućama, dolazili su iz Užica gasa sa aparatima da vide, da utvrde da li postoji gas, aparat je reagovao, mi se u to ne razumemo, oni su nama govorili da to nije gas, da neka kiselina jeste. A već mjesec i pol dana govorim roditeljima kako će se nešto desiti, kako će se nešto zapaliti, jer ta koncentracija gasa je hvatala za grlo, štipala je za oči. Prosto, ne znam kako da vam objasnim, kad se tuširamo, pa para, kad se sve to pomeša, ma to nije moglo da se diše. Katastrofa, komšinka preko puta, u njenom stanu, ni u jednoj prostoriji nije moglo da se diše i u svakoj prostoriji je bilo prisustvo gasa. Mi smo se bojali za ženu da će žena da se uguši jer je starija. Dr. Jelena Raković-Radivojević, gradonačelnica Užica, sa saradnicima obišla je mesto nesreće, razgovarala sa stanarima, a zvanične izjave za medije očekuju se nakon izveštaja tužilaštva o ovom događaju.